Veliki pozdrav ljudi, danas ćemo probati jednu novu igru koja se zove Dave the Diver, koju sam baš dugo želeo da testiram, ali nekako nikako nije dolazila na red. U pitanju je indie igra koja trenutno na Steamu ima overwhelmingly positive ocenu, što znači bukvalno 10 od 10, ljudi su oduševljeni igrom. To je jedna od onih igara koja ima dve dinamike, kao dnevnu i noćnu. Ideja je da tokom dana roniš po okeanu, hvataš razne egzotične ribe, a tokom noći vodiš svoj sushi bar. Ali hajde da pogledamo uvodni cinematik, da upoznamo glavnog lika i da vidimo o čemu se tu zapravo radi. Dave Ronilac, ili Ronilac Dave, u suštini ovaj mali debeljuca koji se vraća sa nekakvog odmora. A vraća se zato što ga je pozvao prijatelj koji misli da se zove Kobra ili tako nešto. Svi su karakteri u ovoj igri skroz shady. Pozvao ga je da se vrati u valjda to mesto odakle i da krene da se bavi ribolovom, to ili da možda nastavi da se bavi ribolovom, kako bi pomogao lokalnom sushi baru. Međutim, kažem, prilično sam siguran, a i zakačio sam par spoilera, da je to samo početak priče i da će zapravo igra da ode na mnoga razna mesta koje uključuju, ne znam, misteriozne pojave ispod mora, različite ono mutirane ribe, slično kao ovo igri koji smo nedavno igrali, Dredge. I kažem, storyline se širi u oba ta pravca, imamo razvoj priče pod vodom i u tom ronilačkom delu i također razvoj priče u ovom sushi restoran management delu igre, tako da čini mi se da ovdje ima mnogo, mnogo više kontenta nego što će možda delovati na prvi pogled, ali svakako osnovna igra je, hajde da vidimo da li ćemo moći da upecamo neku ribu. Ok, evo ga Kobra. Aha, on je navukao njega i rekao mu da dođe, da će biti sushi, a zapravo sushi mi treba prvo da ulovimo da bismo ga jeli. Ovo mesto se zove Giant Blue Hole. Kaže, nije samo veličina bitna. Svaki put kada uđeš u Giant Blue Hole, teren i ekologija se promene, što znači da bi ovo mogla biti sjajna poslovna prilika. Ok, pošto dugo nismo ronili, imat ćemo neku vrstu tutoriala, naravno, da vidimo kako to uopšte funkcioniše. Prolog, sushi bar u blizini plave rupe. Inače, igrat ću na joysticku ovu igru, ali ona skroz lagano može da se igra i na mišu i tastaturi. Ajmo mi da zaronimo odmah da vidimo kako funkcioniše taj osnovni loop. Biće to jedna od onih igara gde moraš da unapređuješ svoju opremu, da bi mogao da ideš dublje, da loviš egzotičnije ribe itd. Imamo kretanje, naravno standardno, s leve strane možete da vidite dubinu i tako te stvari. I imamo neku vrstu boosta kao na LT dugme, možemo da plivamo brže. Verovatno kad budemo morali da bežimo od neke pretnje ili tako nešto. Imamo survival knife, znači neki naš nožić kojim se branimo od problema. I harpun. Ajde da probamo da ulovimo nešto harpunom. Okej. Okay. Ulovili smo ribu koja se zove Yellow Tang. O, to je bio promašaj. To je bilo dobro. Sea Goldie. I Pyramid Butterfish. Inače, nemam pojma da li su ove ribe koje mi lovimo prave ribe ili su to izmišljene ribe ove igre. Svakako uspeli smo da ulovimo 3 za početak. Mislim da je to je bilo to što se tiče tutoriala. Dave voli sushi. Inače, pišite u komentarima da li vi volite sushi, pošto
Kapiram da će jedan od razloga zašto bi neko igrao ovu igru bio kao ako je iole realističan taj deo sa pravljanjem sušija i tako to, možda nekome to možda bude privlačno kao da prikuplja resurse i da pravi svoj suši. By the way, ne znam da li postoji uopšte deo koji je kao kuvarski gde učiš da praviš, sad ćemo da vidimo to. Evo, Kobra kaže da ima prijatelja koji ima svoj sushi restoran, tako da ćemo da odemo do njegovog sushi restorana da vidimo da li možemo da mu prodamo ribe. Okej. Okay. Naš posao je da ronimo i da pronalazimo sastojke, a kuvar će da priprema sushi. Pristajemo. Jedini naš uslov je da imamo beskonačnu količinu sushi koju mi smemo da degustiramo, tako da ta stvar nam je zagarantovana. Let's go. Evo ga. Super je ovaj čamčić. Pitam se da li ćemo imati neki deo igre gde unapređujemo čamac, kupujemo bolji motor i tako to. Kuvar koji drži sushi bar zove se Bančo. Ja sam više ronilac nego ribolovac, ali u svakom slučaju mogu da pomognem sa ribom. Sushi je hrana koja kombinuje dušu mora i zemlje. Ona simboliše majku prirodu. Okej, okay. Ovaj lik baš voli svoj posao. Nismo ni krenuli, a već problemi. Zemljotres. Zemljotres koji nam je razvalio ceo interijer restorana. To neće biti dobro. I zbog toga ćemo morati da odložimo otvaranje. Kaže Kobra da je sav svoj novac dao za renoviranje i za pripremu restorana, da sada nećemo moći da otvorimo. Ali da, izgleda je plan da ipak nastavimo, samo da vidimo da li imamo sve sastojke koje nam trebaju. Bančo kaže da nam tri ribe neće biti dovoljne i da moramo da uhvatimo još sedam. A restoran ćemo otvoriti na veče. Okej, okay. Ništa, idemo mi nazad. Kao što rekao, kapiram da će ovdje gaming loop biti prilično jednostavan. Mi ćemo ići danju i loviti ribu, a Bančo će noću praviti sushi i prodavati. Kobra pominje neki incident koji se desio u prošlosti. Mislim da je to u suštini samo neka vrsta tizera za stvari koje će doći kasnije u igri, ali u svakom slučaju, kaže, nebitno, nisam treba pominjem taj incident, to je manje bitno. Ništa, naš zadatak je da uhvatimo još 7 riba i da zaradimo 100 zlata kao zlatnika, kako god. To bi trebalo kao da nam bude dovoljno da pripremimo samo ono osnovno što nam treba da bismo krenuli da radimo večeras. Mi ćemo da radimo ono što radimo najbolje, znači harpun, nož. Ostali smo kratki. Ha, ne možemo harpunom da ulovimo ove jellyfish. Njih možda moramo nožem. One nam rade štetu. Okej, znači neke ribe ne mogu da se pecaju harpunom, to je korisno znati. Uf. Ali one mogu nožem. Izgleda da ovdje nema healtha, nego nam prosto ribe oduzimaju nam kiseonik. Da, to mi deluje da je tako napravljeno. Ajmo da probamo da nađemo neki drugačiji tip ribe. Evo ga. Blue Tang. Upecali smo 4 ribe do sada. Inače, ne možete da pucate harpunom na dole. To je zanimljivo. I mislim da će mi trebati malo vremena da naučim dužinu harpuna, to jest dokle može da dobaci. Još jedna ribica. Moramo da izvučemo. Aha, ovo je nova stvar. Znači, postoji kao neki...
neka mehanika izvlačenja ribe i ako to ne uradimo kako treba, možemo da izgubimo ribu koju smo upecali. Također postoje dodatne zalihe kiseonika ispod mora koje možemo pronaći i čini mi se ovdje neka oprema dodatna. Verovatno ćemo vremenom ovo sve ukapirati kako funkcioniše. Za sada hajde da se fokusiramo na ono što je task koji nam treba. Što je zadatak koji pokušamo da ispunimo, a to je da upecamo 7 riba. To bi bila peta, još dve. Ne znam da li postoji, skoro sigurno postoji neko ograničenje koliko duboko možemo da idemo. U ovu ribu nisam do sada pecao. What? Ona mi je pobegla. To je baš bez veze. Aha, znači definitivno ima ta mehanika sa izvlačenjem riba. Kada je riba malo veća, moraš da pritiskaš X i da je izvučeš. Također našli smo još kiseonika. Ok, mislim da sam shvatio da postoji određena dubina nakon koje trošimo brže kiseonik. Idemo. Ok. Upecali smo 7 od 7 riba. Možda možemo za svaki slučaj da upecamo još neku. Ovaj parrot fish nam beži. To mi se ne sviđa. Da li možemo vilino konjica da... Ne kaže se vilino konjica, nego morskog... Kako se zove ta životinja? Morski... Upecat ćemo još jednu meduzicu. Također našli smo dasku ispod vode. Verovatno nam materijali služe da brže obnovimo kafić. To je sushi restoran. Još jedna riba. U fazonu sam da pecamo dok ne potrošimo kiseonik. Ne vidim zašto bismo se... Zašto bismo izranjali sada kada možemo još malo do novca zaradimo. Oh no, omašio sam. Pravit ćemo se da se ovo upravo sada nije desilo. Inače, jako mi se sviđa ova mehanika sa izvlačenjem. Ono što vi ne znate je da jako zavibrira joystick i da je baš ono tenzica. Kaže, if you exceeded your weight limit, you will slow down. Znači imamo neku količinu inventara koju možemo da nosimo. Da, ovdje možemo da vidimo šta imamo od itema, šta imamo od različitog oružja, hajde recimo tako. I možemo da preuredimo raspored naših stvari koje nosimo. Nema veze, sad ćemo da izronimo svakako pošto smo upecali dovoljno. Return to boat. Kaže, vidi, izgleda kao da si upecao par riba, zaradit ćemo dosta para od ovoga. Idemo mi nazad u sushi bar da vidimo u stvari na koji način to, na koji način ga popravljamo, unapređujemo. Kaže, dobili smo neku statistiku na kraju ovog zaranjanja, to je vrijeme koje smo proveli pod vodom, 4 minute i 32 sekunde. Zatim dubina do koje smo išli 35 metara, upecali smo 11 riba i prikupili smo dva itema recimo tako. A najveća riba koju smo upecali je ovaj mediteranski parrotfish od 50 cm. Pa cool. Sad vjerojatno možemo da dodamo... Možemo da dodamo ribe koje smo upecali na meni. Ajde da vidimo kako to funkcioniše. Taj deo mi nije jasno, moram da kažem. Kako napreduju pripreme? Mislim da smo uglavnom spremni. Kaže Bančo da osim toga što ćemo mi loviti ribu, naš zadatak će biti i da pomažemo u samom baru. Ništa, pomagat ćemo. Dobit ćemo mali tutorial, to jest lekciju kako se to radi.
Kaže, otvori tab sa sastojcima. Ok. Ovdje možeš da provjeriš koje ribe imaš, koje resurse, soseve i tako dalje. Možeš da koristiš u pripremi. Dobro. Ovdje možemo da vidimo sve stvari koje su u vezi sa sastojcima. Kaže, sada ću ti pokazati kako da dodaš stvari na meni. Novi recepti moraju biti dodati na meni pre nego što prodamo stvari našim mušterijama. Postoje recepti za ribe koje si upecao ranije, tako da probaj da ih dodaš u meni. Okej. Cardinal fish sushi možemo da dodamo pošto smo upecali tu ribu, logično. Aha, možemo da uključimo i auto supply. Samo hrana na meniju može biti prodata. Ako ti nestane sastojaka, morat ćeš da promeniš sastojke, to jest stavke na meniju. To je prilično logično. A također možeš da unaprediš ukus jela na meniju, ali to kada budeš imao dovoljno sastojaka. Ok. Ajmo mi da uradimo, da dopunimo meni ovaj najbolje što možemo. Dodat ćemo stvari koje možemo da... kojih smo najviše upecali. Vidite, recimo prženi jellyfish, toga imamo 3. Čega još imamo dosta. Yellowback fusilije fish sushi. Ovo baš lupetam, nemam pojma kako se zapravo... kako se zapravo kaže. Dodat ćemo i njega. I dodat ćemo ovaj blue tang sushi također. Ali ne znam šta bi bilo enhance. Verovatno ćemo kasnije moći da unapredimo ukus i tako to. Mada mislim da ovaj prvi nam nije baš najbolja opcija. Tako da ćemo tu da stavimo nešto čega opet imamo više. Tipa parrot fish sushi također. Mislim da je ovo najbolja opcija koju imamo za današnji meni. Ok, close. Evo ga, Cobran već naručuje piće. Ja mislim da ovim kreće igra. Aha, naučit ćemo i da sipamo čaj mušterija. Samo sekund. Kaže, pritisni R da sipaš zeleni čaj tačno do granica koliko treba. Ne, nisam trebao da prekinem. Sad mi je jasno. Znači, poenta je da pogodiš što bliže ivici čaše. To su kao u suštini te neke mini igrice. U okviru igrice koje ćemo morati da savladamo. Wait until the cooking is done. Mi ćemo bukvalno raditi kao konobar, čoveče. Na X kupimo hranu. I možemo jako brzo da idemo i da služimo. Na X također. Ovo me dosta podsjeća na ovu igru Overcooked. Slična je mehanika. Kobra je otrčao negdje hitno, tako da ćemo morati da bacimo hranu. Hold down B to discard food. Dobro, naučili smo i kako se baca hrana, nije da će nam to trebati. Nakon što popuniš meni, pritisni Y da bi počeo rad. Mislim da bi biznis počeo da radi. Ok. Ajde da vidimo da li možemo da pomognemo ljudima. Da dobiju čajić, da dobiju sushi, da dobiju svoje stvarčice koje su tražili. Aha, ajde da vidimo to sipanje. Nije loše. Perfect. Ok. Idemo da služimo sushi ljudima. Ok, izgleda mi možemo kao da pomognemo malo ovom našem čovečuljku. U smislu da mu pomognemo da brže suši hranu, razumete? Služi, ne suši. Malo je konfuzno jer kao suši. Ali uspeli smo već da zaradimo neku količinu novca. Evo ga, i ovaj sushi je gotov.
Imamo dosta zadovoljnih mušterija, moram da kažem. Moramo da raščistimo... Da raščistimo ovo što je neko ostavio iza sebe. To je nova mehanika, to nismo imali do sada. Dobro. Ne znam koliko možete da ispratite šta se dešava, ali manje više je cela caka kao u Overcooked, da na vreme svima donesete stvari koje su tražili. Aha, moramo povremeno da mi pripremamo wasabi. Okej. Jasno, znači moramo da pazimo da mušterije dobijaju sve na vreme, da ima dovoljno wasabija, da šank bude počišćen. Pa dobro, dobro, skontat ćemo. Prodali smo dosta sušija, zaradili smo za prvu noć $82. Okej. Okej. Nije loše za prvi dan. Živeli, otvorili smo bančo suši. Upecali smo ribe za prvi dan, naučili smo da pravimo stvari, da sipamo zeleni čaj. A, ovo je neki teretni brod, čini mi se. Naravno da u moru postoji čudovište. Ne znam da li iko mislio da će ovo biti obična ribarska igra. Da. Okej. Ovo znači da će nas ujutru sačekati gomila resursa da prikupimo. To je vjerojatno deo igre koju još nismo istražili, a to je kako skupljamo resurse i kako unapređujemo sam sushi restoran. Evo još jednog karaktera, to je Ellie. Kaže, da li si ti čovjek koji je ronio u blizini ovog mesta? Da. Očekivala sam malo profesionalnijeg tipa. Možeš li da uradiš nešto za mene? Ja sam Ellie, studiram biologiju na lokalnom fakultetu. Istražujem anomalije u ovoj oblasti. Kaže, voljela bih da istražim morsku zvezdu, crvenu morsku zvezdu, nešto zove Agar. I daće nam nagradu. Ovo će biti u suštini neka vrsta side questova. Baš je zanimljivo. Imamo smartphone gde možemo da istražujemo stvari. Time se nećemo trenutno baviti, ali čisto da znate da smo dobili i tu opciju. Možemo da zovemo Kobru i Banča i tako to. Imamo kalendar, mailove, kalkulator. Super je. Kaže, zaradi $100, prikupi 2 agara i 2... Ne znam šta je agar i kako se to prevodi, ali... Prikupi 2 agara i 2 red starfisha. Probat ćemo. Znači, dobijat ćemo side misije, verovatno to, od studenta biologije, od možda nekih lokalaca, najrazličitije moguće stvari. Sad ćemo mi da probamo to da rešimo. Samo ne znam kako se prikupljaju. Ok, verovatno ćemo ih nožem seći sa dna ili tako nešto. Našli smo underwater scooter. Wow, ok. Kako to funkcioniš? Nice. Prilično cool, ali... Troši se brzo benzin. Starfish i agar ćemo verovatno naći na morskom dnu. Aj, pravamo da upecamo ovu veliku ribu. Ne može. Bukvalno nas je iskulirala skroz. A, mislim da smo uspeli. Našli smo dve. Fali nam još jedna morska zvezda, jel da? Tako mi deluje. Našli smo narančastu morsku zvezdu, ali nama treba crvena, jel ti? Ne mogu da verujem da sam omašio. Blue Tang upecan. Blue Tang.
kako ribe beže od ovog, od zvuka motora. Još kiseonika. To će nam biti zgodno da, da obrnemo kiseonik, zato što smo već dosta potrošili, a maltene nismo uopšte pecali. Katana? Wow. Interesantno. Ova riba nam je pobegla, ne mogu da verujem. Verovatno nemamo dovoljno dobar... Verovatno nemamo dovoljno dobar harpun za nju. Jel to ima smisla? Wow, ova riba nas napada zapravo da nas ugricne. Preduboko smo, preduboko smo. Katana radi više damage-a od našeg običnog mača. Našli smo escape pod. To je u stvari opcija da poručiš kao lift koji možeš da izađeš. Ok, nećemo to koristiti, barem ne trenutno. Ljudi, fali nam još jedan starfish, tako da tome moramo da se posvetimo. To nam je trenutno malo bitno. Malo bitnije od ovih zezancija. I možda da upecamo još neku ribu, recimo. U, ova ovde riba deluje opasno. A ne može. Oh, kako nas je ćapila. Nemamo još puno vazduha. To je loše. Da, da, morat ćemo se vratimo na čamac. Ovo nije bilo sjajno. Ovaj pokušaj sve u svemu nije bio dobar. Ronili smo samo 3,5 minuta i upecali smo samo 3 ribe. I nismo prikupili nikakve dodatne sastojke. Neće biti lako da ronimo tako duboko, vidjeli smo dosta opasne ribe. Da, neke ribe u ovom zalivu su dosta opasne, tako da... Mislim da ćemo morati da pribavimo neka dodatna oružja, opreme i tako dalje, recimo pištolj. Upoznat ćemo još jednog lika, to je Duff. Duff verovatno prodaje oružje. Započeo sam interesantan biznis, treba će nam neko oružje. Da li imaš neku opremu koja nam može biti od koristi? Također pištolji će se, ako ih budemo koristili u, pod vodom, vremenom raspadati, to jest propadaće. A možemo da pribavimo materijale iz samog mora. Ovo će biti još jedna misija. Trebat ćemo jedan kanap, jedan scrap iron. Ako pribavimo te dve stvari... Ako pribavimo te dve stvari, on će nam dati oružje. Tako da, u suštini imamo te opcije. Možda možemo da probamo da zaronimo još jednom, da prikupimo još neke ribe, pošto ovo je baš bilo dosta, dosta loše. Ne znam da li to funkcioniše na taj način da možemo više puta da zaranjamo. Skoro sigurno da možemo, samo što i dalje moramo na vreme da se vratimo u restoran. Ajmo i ovu jednu zvezdu da pokupimo. Okej. Okay. Ali fale nam dve ove trave morske. Taj deo mi nije baš najjasniji. Baš se sećam da sam prikupio to. Nema veze. Skontat ćemo. Iskoristit ćemo ovaj motorizovanu stvarčicu da brže stignemo do dna. Čini mi se da one trave rastu na dnu. Uf, ovde već mnogo brzo gubimo kiseonik. Ovo je baš loše, ljudi. Ovo je baš loše.
Da, uspeo sam da se udavim. O ne. Ali dobra stvar je što kad se udaviš možeš da povratiš jedan item, to jest da ga izneseš na površinu, a ja sam samo i imao jedan item, tako da to je okej. Okej. Koristi escape podove da brzo izroni, što je savjet koji nam je Kobra dao. Ali ovo je svakako najdublje što smo ikada zaronili, to je cool. Ništa, idemo mi nazad do sushi restorana, da odradimo još jednu smenu, da vratimo ceo dug. I to će biti otprilike ono kao prvi deo, ili ti prolog ove igre, pretpostavljam. Samo meni da vidimo da li možemo nešto da dodamo zanimljivo na meni. Pa, možemo da dodamo ovaj sushi od Jellyfisha također. Nemamo puno stvari na prodaju, iskreno da vam kažem, ali dodat ćemo sve što imamo. Mislim da možemo da otvorimo. Let's go, let's go. Wasabija ima dovoljno, ne moramo da sečemo odmah to. Hajde da vidimo šta će mušteri uopšte tražiti. Hello, sir. Kako mogu da vam pomognem? Aha, on je tražio neki sushi. To će da stigne brzo, još jedna poručbina. Niko za sad ne traži čaj, moram da kažem. Za sada bez čaja. Ostali će svi dobiti sve na vreme. Nice. Nosimo dalje. Kaže Kopra, prikupili smo 100 zlata. Tako da imamo dovoljno novca da popravimo ono što je pokvareno. Dobro, ajmo mi da nastavimo da služimo, pošto svakako ono, ograničeno vreme traje sezona. Ne sezona, kako da kažem, ta večernja gužva. Još jedan sushi. Zarađujemo. We're making the money. Ne možeš ti ni puno ovih sushija da prodaš za večer, iskreno rečeno. Ograničen je broj koji možeš. To isto treba imati na umu. Verovatno kasnije će to da se ubrza na neke razne načine. Mislim da smo prodali sve što smo imali. Nema više stavki na meniju. Okej. Aha, danas smo ipak zaradili manje. Danas smo zaradili $51. I ja sam zaradio 5 Artisan's Flame. To je vjerojatno neki experience ili tako nešto. Experience. To je to, završili smo 2 dana. Otplatili smo dug koji smo imali. Aha, evo još jednog karaktera. Dr. Bacon. Da li si ti Dave? Da. Drago mi je da smo se upoznali, ja sam arheolog koji prikuplja informacije o morskim ljudima. What? A, objasnit ću ti kasnije, ali u svakom slučaju on će nam sigurno tražiti da pronađemo neke arheološke artefakte. Wow, pogledajte ovo, to je kao nekada je postojala civilizacija, otprilike sirena. Kako je smešno. Ali nešto se desilo i oni su svi odjednom nestali. Tako da naš zadatak će sigurno biti da pomognemo u tom istraživanju. Kaže, moj asistent je pronašao artefakt koji je pronađen ovdje u blizini. Star je preko 1500 godina. I to je dokaz da je tu nekada postojala ta civilizacija. Treba im i pomoć. Dolazimo tu do važnog dela. Znači, ispod 70 metara dubine nalaze se artefakti, tako da ako budeš mogao, molim te, ono, zaroni i pogledaj da li tu ima nečega. Naravno, tu se Kobra ubacuje, zato što on ima plan da zaradi pare od toga. Unaprijedit ću ti tvoje ronjeločko delo, tako da možeš da roniš dublje, da bi mogao da prikupljaš artefakte za mene. Hmm.
Ok, hajde da instaliramo Diver na tvoj telefon pre nego što nastavimo. To će vjerojatno biti sistem unapređivanja opreme. Sad ćemo da vidimo to. Da. Moći ćemo za pare da unapređujemo različite delove opreme. Telefon. Zatim iDiver. Aha, možemo da unapredimo air tank, to jest rezervoar za kiseonik. I možemo za naše odelo za ronjenje. Također cargo box da nosi više, harpun, svašta nešto. Ok, ništa, uradit ćemo taj upgrade. Sad možemo da ronimo do 80 metara. Cool. To je prilično cool. Chapter 1. Traces of the Sea People. E sad, pored toga što treba da lovimo stvari za restoran, imat ćemo zadatak i da prikupljamo te arheološke artefakte i pritom za ovu biološkinju također različite morske, životinje. To bi bilo to za prideo, nećemo ići dalje, tamo smo prošli prolog i tutoriale, dovoljno da možete da vidite da li je ova igra interesantna, da li bi vam mogla biti interesantna. Otprilike smo završili taj osnovni gaming loop, dakle, ronjenje, prikupljanje, pravljanje menija, prodaje u baru, minigames u samom baru, sipanje zelenog čaja, unapređivanje opreme, upoznali smo nekoliko NPC-eva, prodavca oružja, studentkinju biologije, ovog arheologa, dobro naravno Kobru koji nas organizuje, on nam je u suštini menadžer. Pišite u komentarima kako vam se dopada ova igra, da li biste voljeli da vidite nastavak. Meni za sada deluje kao vrlo interesantna, neobična. Neobična igra ovog tipa i baš lepo izgleda, iskreno. Nisam očekivao da će mi se tako dopasti. Mislim, glavna fora sa ovakvom igrom je kako će izgledati podvodni svet. Ako to ubodeš, mislim da si rešio veliki deo priče. Ovdje dosta dobro izgleda i pretpostavka mi je da što dublje ideš, da to naravno sve bolje i bolje izgleda. Tako da, pišite komentare, lajkujte video i podelite ga s nekim ko voli da istražuje nove indie igre. A mi se vidimo uskoro. Veliki pozdrav. Bye bye.